A šta je netjaći? Ili nije sveta nedija? Šta se ne pereš? Nema za koga, strikane. A kako nema? A ona tvoja šura štraloća, šta je s njom? Koja? Za koja? Ona! Neka ga đava odnese koju više pristupi. A šta netjaći? A popustila je, stisla je na rani, daje mi kitiću. A išće od mene kod magareta da prostiš. E, a šta ti ja mogu kad se u to upetlja? Na privat. A idemo ćeo. A di? Idemo s ljudima na balote. A na balote? E. Ajmo ćeo. Ljudi, dobro je, izgubili smo. A, moj fjaka, ko ti je kriv? Ha, Bože, moj, jedan put izgubi, drugi put ćeš dobiti. To te tako ne balote. S nama, ajde. Ajmo, ajmo, ljudi. Jema li još ko da ga sredimo? Ala, ajde. Ko će, ajde. Ajde ovamo, ča se bojite, ajde naprijed, ajde. Evo nas, ba. Evo, rišat ćemo ja i moj netjak. A, ma nema muhte, ne. Svaka se pije, tako. Pa dobro, evo, ja bi ti ja stopi grlo. Hoćemo li u litar vina? A ko će pitan prazan štumik? Ha, ali mi smo gladili. E, moremo po litru i po kil janjetine. E, tako. Evo, još to će biti gotovo. Čekaj. Ćao. More po dva litra vina i po cilu polutinu. Ajde, more. Ne zaliči se, nesrćnjače. Hmm. Ne znaš ti ove gradske mutrije. Kožu bi nam odrli. Ko te zva? Ajde, reci ko te zva. Hoćeš li oli nećeš, ako ne hoće do drugi. Slušaj, nećemo te siliti. Ajde. Da. Ajde, dobro kad ste navalili. Ajde, net, ja će pljuj u šake. A. Dobro. Daj mi bi dobre. Nego muke mi ježove, ne bi bilo pošteno da igram ovako prvu umrs. Evo, strikan. Vi ste stari zogaturi. E, pa šta? Vi ste već u vormi, a mi još nismo ruku uvatili. Pa ko ti je kriv? Pa onda igrajmo ovako. Kako? Evo ovako, je li pošteno? Igrajmo za prvu bazu u vino, a drugu ćemo u ranu, eto. Je li tako? Pošteno. A pa pošteno. Evo ti lipo buli i igrajte prvi. Ajde. Evo. Sad pušćaj da nas to mandrlje prvu. Prvu moramo izgubiti brez punta, razumiš? Koji ti je djava? Pa slušaj me, kišta si me bavik sluša. Svaku balotu fali, razumiš? Ajmo. Ajmo ča. Ajde. Ajde, baci bulim. Ajde. Evo. Evo prva pa u kamen. Moj, Oskale, pobigla ti je. Ajde sa lipo, pazi, vajaj fino vajaj. Bravo, ka bo. Volja. Ajde, Oskale, daj tu drugu kanu prvu. Ajde, još jednu! Ajde, sada netjače, ajde za strikanom! Čekaj! Ne vada! Sada bombizaj! Daj netjače i tu drugu! Ej! Ne vada li ovo? Pađi sada lipo, vajaj ovo! A zašto ih pušćamo? Čini kako sam ti reka. Siti se kako ti ono madne izuja na pjaci kopačke. Sićaš se? E, sićam se. E, sad ćemo mi njega i prisvući izvut. Hoćemo, gospe mi. Mako. Kako? Da, Bog. Čeka, sad ću ja s ove moje dvi. Evo ga. Dobra, Jova. Tri. I još ako su ovo četvrt, ono da osa naši punat. Vidi. Sunce moje! Kabo! Osan! Metlu u ruke, metlu! Škova cera za vas! Šta biste vi za nas? A šta ćeš? Ja, ostar, ja, mali bandoglav. Dobre. Java će vas dobiti, jel? Ajde, Joskane, hoćemo li ovu drugu zamesu? Baš čini konat, a pošto je sad janjetina, a? Hajde, vidiš da nima ni šolda. Čekaj, da se ti nisi prinagli jako mašine, a? Ko ja? Ne vriđaj, isčuja. Pa čaj. Evo čaj. Moj. Čaj. Aj, pokaži ti tvoje. Jedno,
ako se ne denjaš škovacijski par, vidiš? Ajde, ajde, dobro, kuragu, svađa, kurag, ajde, reci kako ćemo onda, ajde. Dobro, kako ćemo. Neću nego kil po glavi i bung. Dobro. E, more po dva. Po dva kila. Po dva kila. Ajde, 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 sad kuda, pa ću vidjeti, ajde. Ajde, sad ćemo vidjeti, ajde. Sad ste vi prvi. Ajde. Evo strikne, drži. Čekaj, čekaj. Ajde. Ajde, pjucaj ti, pjucaj. Evo, čekaj. Aaaa, ne svidija. Ne svidija ovako. Aha, ne svidija sada. Pušti mene, pušti mene. Izbije. Izbije, ne možeš. Sve mi se čini da je ovo nika njihova vlaška furbarija. A mogla bi i bit. Mali, vidiš li me? Vidim, vidim, rode. A vidiš li ovoga neprijatelja? E, vidim. Udariš li ga ili drito u čivericu, imamo još dva punta. Ajde, ruku ti poljubim. Da u čivericu. Neće ostati da je zrno prosa. Ajde. Ola vlaške prepotence. Karjol u ruke. Bravo, neprijatelj, bravo. Ufanje i diko, Strikanova. Paj sad, paj. Sad je tri naša su, sad sigura. E. Nego, neka vidim. Nego kad ti moga još bekem tovu, imamo svi osam. Hajde, Dikane. A kad sam te izda, a? Bravo! Gotovo. Kurbe, vlaške. A? Gore nego kurbe. E, svaka ti čast. E. Svaka ti čast. Jesi majstor junačke ruke, pozlatila se. Rekao sam ja, bolje se roditi brez nosa nego li brez svića. Ajde, kume, da se ne ladi, jel? Jako ti plaćaš. Jesi vidio, a? Čas sam ti malo prireka. Vlaška furbarija. Je, dobro si rekao. Evo spize. Uslasti, ljudi. Paško, a gdje je naše? Evo sad ukrasiće. Ive, velju ja... A. Bi se ti ovako častio i da si pobjedio, a? Da bi se častija. E. Bi još i slaje, gospije mi. A i onda. Časti se, kisa svoji. Ne, nisi ti športaš. E. Najprije nisi rekao da ti je netjak ovaki tehničar u balota. E, to, to. A onda još i zafrkaješ, čas te nastukli. Nemoj da ti se to razbije o glavu. Ma šta tehničar? On meni kaže da sam tehničar. E. Ima male pravo. Šta tehničar? Vi ste tehničari, mi smo doktori i inženjeri od toga posla. E. E. Nemoj vriđati, znaš? A to što bi se, ko biva meni oglavu razbit moglo, to ti je za ni dug. To si mi netjaka izuja na pjaci. Nećemo se zakarat, ajde. Paško, daj donesi jer imaš dva antra. Ja plaćam, ajde. Papundek, Musa, Kiko, pojte ovamo sedite s ljudima, mašite se. Hvala, poslin ćemo. Ajmo ljudi, pijte svi. Utre to ovamo unutra. Trebalo bi da padne još jedna bomba, pa da potrošimo sve daske. Aj, ne budal ne pijaće, ne želi nesreću. E, jebene smo sriće, Strikane. Šta? Sad kad imamo para, kiš, kalje, sad sam najgladniji u životu. Sve su pozatvarali od ovog bombardiranja. E, jesi blekas ne pijaće. A ne vidiš ti, ni tebe, Strikan, vodi na obid. To je samo za vinu, gospod, sa gazetama. Belo, boje. Vidi ga, nika neš naučiti, ja vat glavu lud odnija. Belvi se kaže. Aha, Belvi, Belvi. To je lokal za vinu, gospod, hajde dvođa. I uzmi alat da ga ko ne digne, daš. Pilu, pilu isto, tako. Dođi, dođi, vam. Evo, ovdje ćemo mali. Dobro, ljudi, a čaj ovo? Pa ne morete tako.
Nije ovo oštarija za majku Isusovu. Ma šta ne mere, kako ne mere? Mi ćemo pošteno platiti. Evo gazeta, pa šta košta, ta košta. Evo vidi. Izvolite s mene ovamo u kužinu i tamo ćemo vas poslužiti. Ajde. Vidi ga, ma neću ga u kužinu. Neću ga da se mišljam sa osobljem. Služi kad je strika reka, iščuje. Smista da se ovdje donesu 2 litre vina i najbolja rana koju ima hotel. Ajde brže. Mi smo gosti od troška, a ne od vine vigure. Upamtit će ova lokanda kog je danas ugostila. A, strikane. Tipe, dojdi ovamo. Ajde, nos, iznesi sve što imaš. Me to ovako vrati. Ako, da se mi šporkaš. Pršu taj šnicela! Ti sam uzmi, da ja ne gledam. Evo ovako, ovo će biti dosta. Sam reci, jel pošteno? Jel pošteno? Mali, evo ti je da upamtiš goste. Da znaš ko je bio ovdje. Hvala lipa. Hajde. Vidi rane! Kad će platiti? Nema brige! Ja što platim, dalje! Pošto, iza! Sve platit ćemo! Sve! Je pošteno! Ajde! Polao, strikim! Dođi, mango! Evo ti, ne! Evo ti sve! Ne! Ne! Ne!